Imao se još jednog ja tekira, sad mi se taj prošle godine. Pa i ja sam imao jednog isto. Ti si imao plavog onog. Da, onog malo što mi bacio ove sve. A ovaj, kako kaže, a Žeka je bilo slabo. Onog je. Dao mi Đoga ove godine dosta. A što je taj? A da. I vrati se, pokažem ti, ja sam... Ne, jebote, Bog da izgubiš goluba. Ja sam imao tu debelu sreću kad smo... Da. A tu su čerke. Što už, piceve? Da. Ima jedna guf, evo ovo malo znađa. Gde su pripod? A da, vidim ta tamo, vidiš da ba... Ovo je on je u golaku ti bude trebala Žeka. Tam je jako dobro letela, ali i to sam mislio da mu da. Aha. Međutim, kaže, ako nije što sa onaj... Super je. Ali nije mi... A to ti je od Darapa isto. Samo su ovo rekao, kao letači, nema se daleko bolje od njega. Stanovljen, još ono zna da A leti. to ću da vidim, Đole, do kraja godine šta ja sad budem treba da parim. Šta njima, da ih udrobim s ovim polutanima moji tvoje ili na tvoje direktno. Jer ja tamo imam sve dosta. Ja imam i ono tekira što mi sve dan došlo. Pa imam ono i od Darapa. I tekira. Ono je neka druga kolutna mi se zove. Ma sigurno je to, znam da si mi ti rekao da je dobro. I onda tam je nešto se razboli, jebe briga šta je bilo, ali on se tekir postavio ono, to je bilo još lepše i dobio više. To se gleda. Još i on je se dodarao. Vidim po glavi, još kako je. Ali to sam raspario da ti prvo kažem, Ljubo, prošle godine sam izgledao. Darapa ovo, najstariji. To je jedna tekirka koja nisam bilo letačima. Nisi ne znam. Bilo se lepo naučili ko mladi leto dobro, može ove godine. Sve nisu mi ne misliš. Svi pogledali. Nije malo nije. Čak ovaj čapar jedan, muđa, pazi, vraća se, tu sedimo ja i Mirko. Nisko, ne znam kada si, ko su mi trebali. Da. Ti je rekao, dobro i mi ne. Odošao od još jedno dva put prošao. Nikada nisam vidio. Jebem ti, od tuđeg mi vodim sam pustio. I ja su čak poslednji te par mladi votim i bacim. Međutim, ostane mi taj Arapić i ta tekirka, mislim da imam još jedno. I leteli si ilazili. Da, imam jednog Arapa koji nešto kupila i nisi išao pa se vratio. Ali ja pretpostavljam da će ovaj napravo čekam. Da dobro gazda. Daj Bože da ostane. A kažem, ta tekirka letela fantastično. I sad kad sam ja pazio, ja 2 godine bili izbacio preklada. Već ove godine, ono, kada je to bio to se izbacio. Opet će letačica, ali izgleda dalje. Neko je od dobro Arap već bacio. Ma tebi je bitno ono što mi jedan broj od...
Matović, vidi kako on prevolim. Tamo onda oči dječke, lepi, ispadno, ali sad je kod tebe sivo mnogo lepo, kad kiču onako bude umjeren. Kažem ti, ja sam njih jedan put odmah tu pustim da vozite rekao staj i onda je tu te ključe stavila na tu kuću i preletela. A sigurno najčešće sleti dole. Ja nisam teo da mu dam prvo. Mi su upoznali isto kod Mirka i on bi da nešto da kupim, jer ako ja ne prodajem ovo, ja mu dam čovjeku koji zna. I da mi daš preko ne znam te, tako što trebali su smo se vidio, onda su pozvani da izgledaju postavljaju. I jednog dana je tako, već ti mi normalan čovjek. I znaš šta mi se dopalo, ljubav? Ovdje ne dolaze u sto ljudi, ali ljudi koji su dolazili tako jedan bit. Ja teram, na primjer, Boga, niko ne digne glavu, ne gleda u nebo, svi gledaju u gavezu, pričaju. Ja lako, jer to je to, ti Boga, vjera tvoja, to je to to je dom, četvrti preko njih je vidio pičku, materiju, 13 sati. A znaš kad je Arab stišao, a kakav se ja pisao da ja pustim goluba slabije. I uzem ovako dva rapa i ono ludilo juriš tamo vata ševatim, piši broj, ja nisam i onaj Srđan mali dođe ovako i gleda od 3 sata, 5 sata. To je ljubav, to nisi ovog ludaka pustio. A to je baš stolica čovjek. Koje? Što je stolica neka? Kad sam ja djela vidio, a onaj nije mogu da pređe 7 sata, taj dan letao 13. Ono kad ih i komac raspošiš. Ma nema veze. Aha. To je taj, a ne, to je
Ništa, ne dobro se čuo. Naletio je? Daj, to nisam za tako sam nikad pušta. Dakle, ono prejebe, uleti. U Evo utakmice, onda se crpi. To sam imao i ja u pičku, ma jebem ti Boga, ne možda ga... Baš to tekiraš, to je bi se došao na sreću. Ima da je ženka pripadala izvaredno. Pošto ono, I dao sam tebi. na 4 ali se snimao. Čak i te rolke Ono majmunu dao njenu. I dejano sam samo što se ta zla poleže. I dao sam Mirku, jedno isto da možda mi isto dala žaba. I tu jednu tekiru. I nešto nije bio zadovoljan.